Dobar dan. Dobrodošli na 37. epizodu podcasta Filmfix. Moje ime je Miloš Stojković, pored mene je... Miloš Cvetković. Najveći fan kiše. Da, kao i svi, u Beogradu, očigledno. Što, zbog saobraćaja? Sve ode doće ovo kad počne kiša. Ne ovdje kiša, dovoljno je dve kapi. Da, saobraćaj ode doće ovo, ljudi ode doće ovo, strašno. Što ljudi? Najbolje nigde, pa svi se ono... Svi se nagosti. Nadrkani su ono, guraju se... močnom, da si igraš izbjegavanja kišobrana i tako. Sada bi trebalo da je normalna klima da ovo bude sneg, a ne kiša. Pa da. Ali što bi Trump rekao, globalno zagrevanje ne postoji. I to što verovatno nećemo imati snega cele zime je najnormalnije. Bukvalno gubimo, nismo imali ni proleće, ni leto, nemamo ništa više. Sve je jednogodišnjeg doba koje ne znam kako bih definisao. Ali, šta da se radi, ja inače volim leto i više volim da se znojim nego da ovačim 10 slojeva i... Ali ovo najviše mrzim. Ako možeš da, imaš luksus da sediš unutra na toplom i da ne ideš nigde, nije loše. Ali, ko ima taj luksus? Elem, ovo je Filmfix, podcast o filmu, za vas koji nas prvi put slušate, ovde se, Miloš i ja se okupljamo jednom u nedelju dve, da prođemo kroz sve najnovije vesti koje su se desile u svetu filma i serija, pričamo o trailerima, pričamo o vestima, radimo i recenzije koje radimo kao zasebne videe, uskoro će biti i mesec prepun u kojem ćemo da radimo liste. Da, tako... da, ovo nam je posljednji podcast za ovu godinu. Moguće, možda, evo sad gledamo, ali vidjet ćemo, zavisi koliko bude vesti, zavisi, evo, ako se pojavi mnogo filmova u sledećih nedelju dana, što nije isključivo, možemo da odradimo još jedan 29. 30. A u najvjerojatnijem slučaju, onim najvrednijim filmima ćemo ga pričati u godinu listi. Ali sad mi je nešto, pošto sam malo OCD, aha, i pošto ćemo kao da radimo valjda, nadam se, ako sve bude kako treba, onaj reboot, pošto, kao Kevin Smith, radit ćemo reboot ovog Film Fix ono uz video, ja bih da sa 40 onako zaokružimo, aha, da bude ovako audio i da 41. bude video. Da, vidi, ja sam... Da bude lista. Ja sam osjedin, ne znam koliko je to izvodivo, ali vidjet ću. Vidjet ćemo, tako da baš... Pa, ako radimo najočekivanije filmove pre liste, na primjer, može, moguće, na taj način. Možda je ovako zna, vidjet ćemo kako će... Nešto, nisam siguran da ćemo baš ono, da je baš moguće da ubacimo i serije pre filmova. Ne, baš bih... Dakle, vremena. Da, ja bih da radimo najbolje filmove, najbolje serije, reakcije... Oscar nominacije izlaze kad beš? To je stvar. Oscar nominacije izlaze 13. Aha, okej, to ćemo definitivno. Ja bih da 11. ili 12. mi radimo najbolje filmove. Listu preoskoj nominacija, da nas to ne utiče. vidi, na mene sigurno da neće, ali vidi, uvek možemo da uradimo malte nezaradom i onda da... Jer posljednje što čekamo je, u bioskopu je 1917, yes, koji izlazi 9. Znači, to ćemo gledati u četvrtak ili petak, 9. ili 10. i možemo u subotu ili nedelju 11. ili 12. da radimo listu. Uvek možemo da snimimo, evo sad otkrivam, oskoro naše zle planove, uvek možemo da snimimo Oscar nominacije, standardne varijanti posle, a da pustimo pre. Može i to. To je malo varanje, ali... Može to, vidjet ćemo, ali tako, nešto se nadam da će... Takođe, imaju u vidu, ako budemo... radili, da li računamo, ako, evo sad već ja trčem pred rudu, ali planirali smo da radimo i jedan specijalni Star Wars podcast gde bi se generalno bavili što posljednjim filmom, ako detalje, što samom ovom trilogijom, tako da i to onda se računa. Pa ne znam da li će to da bude naš podcast ili ćemo da gostujemo u drugom podcastu. Može da bude onako... Crossover. Partnerski crossover. Vidjet ćemo, ali vrlo mogu, bar još dva će biti, ali nadam se tri do liste i nadam se da ćemo snimamo listu 11. ili 12. januara. Do tada, ja sam na nekih 15. filma spao,
koje čekam da se pojave, a evo do tog 12. ima ono 20 dana. Da, da, ja mislim da čekam okruglo 10 filmova, a ovo što mi je ostalo da nisam pogledao su uglavnom neki hororčići koji nisu toliko ni bitni, dva filma Jamesa Franka i dalje se nekako ono razmišljam da li da pogledam ovaj posljednji Linklaterov film, pošto mi onako poredno stoji na hard disku. Ja čekam 15, od toga nisu svi, da. Ono, ne znam, ono, nema koje šanse za listu. Da, da, ja sam onako to rešio malo da svedem baš na ono, tipa 10, ok, ovih 10 baš moram, ostalo manje više. Ja da baš moram su 3, iskreno da budem, ono, 1917, Anka James i Motherless Brooklyn, ovo ostalo. A Waves? To je pa na drugim listama. Da, i pa Waves, ono, je na vrhu neke liste, ali ove tri onako da, subjektivno. Da, da, da. On priča i u meni, a ovo on, može da bude super, može da mi se ne svidi uopšte, a ovo tri imaju baš jake, onako subjektivne šanse. Dva od toga imaju šanse za top 10. Ovaj, 1917 i Jack Jones. Da, da, mada pazi, svašta se može desiti. Evo ja, na primer, okvir ovih filmova, naravno, neću sad da kažem koji, da bi ljudi čitali, gledali, slušali, poslali i recenzije, ali recimo za jedan film sam bio siguran, stvari za dva filma sam bio siguran da će mi ući u top 20, ako ne i top 10, neće. Za jedan sam bio, pa pitanje je, a zapravo je ušao top 20, tako da dešavaju se značenje. Inače, top 20 mi nikad nije bio jače, generalno top 50 mi nikad nije bio jače, ali top 20, da, da, onako, da. Od kako pravim liste nisam imao jače. Ovaj, delim 10, ovaj, petice ko lud i nije mi žao, možda do kraja, ne bi mi bilo čudo da do kraja da sam dao 10 petice. Kao i ja, 4+. Da, a ovaj, naprimjer, nećemo da imamo 10 filmova koji su zaradili milijardu, ali možda budemo imali 10 filmova koji su dobili petice od mene. Sad je pitanje da li ćeš ti da budeš u pravu, da li ćemo da imamo 9. 10 nećemo sigurno, tu sam ja već izgubio. Sad od ovog Skywalkera zavisi da li će Miloš da ima ovaj, i onda dobije. Biće svakako bliži, ali da li, mislim, to niko nije očekivao. Ono kao, da ti neko rekao na početku godine, e, ovaj, izgubio si opkladu zato što Star Wars nije osvojio milijardu, zaradio milijardu, baš bi ono... Bilo bi samo zabavno, mislim da hoće, ali bilo bi zabavno da se ono podvuče crta da Joker zaradi više. Da, ono, kao 10 milijana više. Elem, ajde da krenemo, pošto imamo bukvalno 10 filmova ovaj, od kojima treba da pričamo u recenzijama. Ajde da krenemo o vestima. Ako vam se ovo sviđa, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, pišite nam na ovaj, u komentarima, pišite nam na mail, sve to možete dole da vidite, pratite nam na društvenim mrežama i za to imate linkove dole, sve uredno napisano i tako širite ovo, a nadamo se da će ove, kad krene ova lista i ako bacamo taj video, da ovaj, to malo više proširi ovu slušalačku bazu koja stoji tu gde je već ono, duže vreme. Tako da vidit ćemo, ovaj, ono, to će bude neka naša novogodišnja želja. A ovaj, i da, imam, da, ajde pričat ćemo, imam ja neki, donao sam neke svoje New Year's resolution što se tiče filmova i serije. Ajde. Ovaj, to ću da, da kažem ili u sledećoj epizodi. Okej. Okay. Ajmo, da, evo, svi, pošto ono, gotovo završavamo sa filmovi za ovu godinu, svi traileri kojima pričamo su za filmove iz sledeće godine, znači sad stvaramo sliku kako će biti sledeća godina, i evo imamo 5-6 ovde blockbustera, ove, koji će da dominiraju sledeće... Potencijalni, da. Da, potencijalni blockbuster koji će, ono, trebalo bi da dominiraju letom sledeće godine. Krećemo od Wonder Woman 1984, Patty Jenkins se opet vraća, Gal Gadot se opet vraća da glumi Dianu i vraća se Chris Pine. Da. Ovaj... Pretrela, mislim, rečeno i pretrela. Jeste. Da. Ovaj... Nije rečeno kako, da. Nije ni u traileru rečeno, malo je nagovešteno možda. Da. Pazi, nije rečeno ni kako se Palpatine vratio, pa ćutimo. Ajoj. Ali Wonder Woman 1984, trailer, dobili smo, da, smešten je 1984. Znači i dalje nije ovaj, u onom timeline-u gde smo gledali Batman protiv Supermana i Justice League. Što je dobro, tako da i ovo će biti izolovano, nego je koliko već godina posle prvog filma, ono, 70 godina. I
Da, opet vidimo Gal Gadot koji je skroz u 80-ima i ovaj film je skroz 80-te i kako ćeš najbolje... I trailer je skroz ja? Ono, 80-te. I kako ćeš najbolje da nagoviš 80-te nego kojom pesmom? A, je li Blue Monday beš? Blue Monday, da. Neki remis, da. I bez zeznja, ovaj trailer je bio super, bar meni se svidio, pun energije, pun boja, pun... Jako je bio zabavan, energičan... pozitivan, mislim, Wonder Woman je postala ono što je Superman trebao bude u DC-u. Mislim, oni su jako slični, ali oni sada prave te pozitivne, pune nade filmove. Da, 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 naprimjer, evo, da se ako bi se uporedio, recimo, trailer sa trailerom za... Man of Steel? Ne, Black Widow. Aha, da, da. Jer, kao znamo, kakvi su uglavnom Marvel filmovi, kakvi su do sada uglavnom bili da. DC filmovi, potpuno su drugačili na onaj način koji pre, ne znam, ono, 5 godina niko ne bi predvideo. I oba gledaju meni sjajno, ovi mi se čak i više gleda. I meni se više gleda. Možda, mislim, možda, ok, ovaj trailer možda malo i više toga prikazuje, nekako je sadržajniji, šareniji, luđi čak. Nekako, Black Widow je sad smešten u tu, malo je prikvel, malo je kao da, ono da. Bez, i ovaj prikvel, ali ono nekako bez konsekvence, bez, nekako imaš taj osjećaj da je samo još jedna epizoda. Ovo deluje malo više epski i da, Gal Gadot deluje sigurnije u sebi, u svoju ulogu i mislim da je ono ušlo u tu ulogu Wonder Woman totalno sada, nakon koliko filmova. I Chris Pine opet deluje, kažemo, ne znam kako se vratio, nije objašnjeno, ali vidimo da se vratio. I... Ali koliko sam iz trailera video, uradili su neku inverziju onog Fish Out of Water koncepta, sad da li je... I on prošao kao Kapetan Amerika, negde bio zamrznut. Ili smrznut, ili neki poklad kroz vreme, ili nešto se... Ili jeste, ili možda to nije pravi, jel te... Da. Kako se došao zove, Steve... Nije Roger. Prokleti, svi Kristovi su Steve-ovi. Ne mogu se ti stvarno, ali... Da, suština je da, ono, Fish Out of Water, gde je on i dalje misli da su, ono, 1910. Kada je prvi svetski rat, ili tako? Da. A ove 70 godine prošlo i tako da ćemo imati te humor, Fish Out of Water, humor na forum, najbolje. Ona fora mi se stvarno svidjela sa Kantom za Djurga. Pedro Pascal kao negativac, opet mi neko rekao dok sam gledao Game of Thrones da će on od većine glumaca možda i najviše avanzovati u narednih godina. Da, on je baš svuda. Ne bih to očekivao, ali eto kao svuda je igrao različite uloge i djelo je takođe interesantno kao negativac. Da. Zapravo više smo njega videli nego Kristen Wiig su nekako rešili, vratno ćemo vidjeti u sledećem traileru, da, ovde vidimo bukvalno nekoliko sekundi samo. I ovo je navezano za film kao trailer, dobar trailer koji ima onako početak, sredinu, kraj, da, dobru montažu, dobru muziku. Znali su što hoće da postignu. Da. Neki trailer je, kada gledaš ono, vidiš samo ono nabacane scene, ovo je nekako i to pravljenje trailera, ono, postalo umetno za sebe. I ovo je jako dobro. Stvarno ja dočekam ono delo koje pravi ono letnji, mislim, smešteni u 80-ti, ima taj duh 80-ti, kao da je film, ne znam, Back to the Future ili tako neki film, ili Ghostbusters, o kojem smo sada pričamo, da. Ali delo je kao neki blockbusters iz sredine 80-ih, pun boja, pun energije, zabavan. I da, i par akcijnih scena koje vidimo opet deluju sjajno režirane, onaj slow motion koji smo videli u prvom filmu, vidimo Wonder Woman i u nekim novim kostimima, deluje super, stvarno deluje super i ajde možda ovo bude za neko novo poglavlje, mislim... DC je u boljem stanju nego što je bio pre dve godine. Definitivno. Posle onog, baš su ono udarili dno nakon ono Justice Liga i sad se kao polako vraćaju. Na različite načine se vraćaju. I kad smo kod 80-ih i Ghostbustersa, imamo Ghostbusters Afterlife u režiji Jasona Reitmana, sina Ivana Reitmana, koji je režirao original. I ovo je treći deo. Da. Znači, onaj dislajkovani deo sa Kristen Wiig i Melissa McCarthy ne postoji. Nezavisno od toga da su ljudima svidu ili nije, prosto ne nalazi su u istom univerzumu. Da, nego ovo nastavak na prva dva dela. Opet još jedan slučaj gde se jedan deo ne važi, nego je nastavak na prethodne dobre delove. I mada ne vidimo originalnu postavu, vidimo ih samo u snimku, ono kao...
iz 80-ih, ali ne vidimo sada, ali znamo da su svi tu da... Da, pa nisam to ni očekio za prvi trailer, iskreno. Da, ali znamo da su Bill Murray i ekipa, ovaj, da su nazad. Ono što dobijamo su Paul Rudd i Stranger Things, bukvalno. Ja mislim, gde god da vidimo ovog Willa Wohlharta, da će on, znači, i kad je ovo, uvek me asocira njegova faca na Stranger Things. Pazi, malo da poraste i da odigra neku onu ulogu gde će igrati nešto potpuno ono, out of character, nešto ono. Ali on za sada uvek je deo grupe klinaca. Jeste, i to će još neko vreme da bude. I to je bio u Stranger Things, to je bio u It. To je sada ovde, uvek je deo ali, ona... Ali dajem mu manju decenije pre nego što bude igrao nekog serijskog ubicu ili tako nešto. Znači, sigurno će on poželjati da izađe. Ma hoće. Ne bude ono typecasto. Jer on najviše ima uloga od cele te ekipe iz Stranger Things. Što se tiče ovog trailera, meni su nekako ono pomešane utisci, nešto da kažem. S jedne strane... S jedne strane, ovo uopšte nemaš osjećaj da su Ghostbusters. Da, što možda i nije tako loše, jer iskreno mislim da kad su pitanju ti nastavci koji rade posle dugo vremena, recimo za Ghostbusters sam još i pre nego što je snimljen ovaj film iz 2016. mislio da je najbolje bataliti to i ne pokušavati da se to ono vaskrseni sa originalnom postavom. Samo se nadam da to ovde neće da se radi na silu. Nismo videli, kažem, ove glumce iz... originalni Ghostbusters. Da, baš su fokus bacili na klince i na Paula Rudda. Što opet kažem, dobro, okej, znači rade nešto možda a la Star Wars, Force Awakens fazon, možda. A sviđa mi se što nije, već bar iz trailera kako izgleda, nije ona varijanta, sad ćemo da, kao Force Awakens, iskopiramo prvi film, malte ne. Znači, jedan moj problema sa ovim iz 2016. što istovisno varijanto, okej, to je drugačiji, nije čak u istom univerzumu, ali jeste u velikoj meri bio kopija, loša kopija, prvo. Okej, ovo je potpuno izmeštanje, drugi potpuno setting, drugačiji likovi, drugačije dinamike između njih, dobro, to je meni tiče dobro, ima neku finu atmosferu koja podseća na 80-te, podseća malo, ali nije to, a da li će na kraju sve to da klikne, ne znam. Sve drugačije, prvo je ruralni setting, nije urbani. Drugo, da, grupa klinaca, a ne, mislim, meni je više ono što me asocijera na Ghostbusters nije ta ikonografija ili šta, kao što ovde vidimo i ova kola i kako se zove oni usisivači, šta god, i one plazma šutere ili kako se zovu, nego mi je, da, nego onaj suvi deadpan humor između četvorke, to mi je... To ne može da se replicira, jer nisu uspeli ni to da ponove ni u nastavku. I zašto je ovo, i sad zašto je ovo Ghostbusters, ovo je bukvalno Stranger Things. Tako da ovo će da bude jedan vrlo labavi, u najboljem slučaju će biti labavi nastavak koji možda bude okej kao film za sebe. Ali ne kao Ghostbusters. Jeste, ali... I ako tako bude, ja ću opet biti zadovoljen, pošto nemam sad ne znam kakva očekivanja. Da, ovo može bude okej film, ali ne znam, kažem, ne znam koliko će biti ovo Ghostbusters. I okej da ne bude. Mislim, sad možda su mnogo toga držali za drugi trailer, verovatno. Mislim, nismo čuli ni muziku. Da, da. A sad, kako deluje ovaj film, nekako bi mi ta muzika bila out of place ovde. Mislim da su stvarno i hteli da se mali distanciraju od prethodnog ovog filma. Da, zato što je on baš potencirao muziku i onu kancelariju i svaki mogući detalj iz Ghostbustersa. Ja nisam ni ne znam koliki fan Ghostbustersa, iskreno, ono, okej mi je filmčić. Ja volim taj film, ali dalje ne mislim da to nešto, da to i trebalo da bude, postane serijal. Nije. Okej, doduše nisam gledao ove, ima i animirana ova serija, ima i video igra za koje kažu da valja, ne znam, nisam s time bavio. Da, ali, ajde, vidit ćemo. Ove, i da, mislim ima taj zanimljiv detalj gde sin ono nastavlja se na oca, on sigurno zna tu težinu i zna koliko će svi upoređivati, tako da, ajde. Kao Force Awakens. Kao Force Awakens, da. Da, ajde, nećemo da sve pravimo paralelu sa... No, tamo su više unuci i dede. Da. Treći film, film koji me najviše zanima, realno, sa cele ove liste, je Tenet Christophera Nolana.
Film o kome do ovog trailera ništa nismo ukloni znali o filmu i nakon trailera i dalje ništa ne znamo o filmu. Ej, duši, ja sam pre trailera prvo vidio teaser. Aha. Pošto su ga pustili u bioskopu pre Star Wars. A samo jedan deo od ovog trailera, vrlo mali deo je kao teaser. E, dobro. I u suštini, Christopher Nolan piše i režira ovaj film. A, jako je nolanovski. Jako je delo je kao ono film Christopher Nolana. I u pitanju su je neko igranje s vremenom, putovanje kroz vreme, paralelne dimenzije, šta god, nije mi ništa jasno. Meni deluje kao da je u pitanju neka varijanta manipulacije s vremenom. Nadam se da nisu nikakve paralelne dimenzije i klasično putovanje kroz vreme i mislim da nije, pošto na neki način se Nolan time već, mislim, već se bavio standardnim putovanjem kroz vreme u Interstellaru, a on ne voli da se ponavlja, doslovno. Mislim, on se igra sa vremenom u svaku filmu. Da, da, to je nešto što ono kao tema... Tomo je baš obsesija. Voli prosto da radi i to je jedan od razloga što... A kao vizualno ovako najviše liči na Inception film. Pa liči mi na sada ako sam... Na neko tajno udruženje ili da. Specijalni odred koji se bavi... Kojim, u Inception smo imali ljude koji ulaze u snove, a ovo su ljudi koji da, nekako manipulišu vreme. Imamo ovog Johna Davida Washingtona, da. Sina Denzel Washingtona, znači možda se zove ova epizoda ono, Očevi sinovi. Može. A meni što imamo... uče na te starije, da kažem, na ono filmove. Meni najviše na Inception. Da. Onda imamo Roberta Pattisona, tu je... Koga još vidimo od glumaca? Michael Caine se pojavi na par sekundi. Michael Caine, Kenneth Branagh je tu, negativac kao neki, tako deluje, jel da? Da, mislim, da. A što mi je onako... Kad je Kenneth Branagh glumio negativca? Nikad. I da, kao, ja šta sam, ono, mislim, bukvalno je opis film kad odete na IMDb, film o putovanju kroz vreme i paralelne dimenzije ili tako nešto su napisali. I na osnovu trailera stvarno, ja, ajde, ne znam, jesi ti možete nešto više da mi kažeš o zapletu? Pa ne, možeš li da uradiš bolji posao od mene? Također mislim da to što si uporedio sa Inception, samo što ovde umesto ulaženja u snove, jeste pitanje manipulacije vremena. Sad, i u Inceptionu smo imali to igranje vremena, prosto to nije bilo u prvom planu, a ovde to jeste u prvom planu. Zapravo, nekako mi deluje, to je nešto se provlači kroz svaki njegov film, a ovo mi deluje film koji će najviše biti o tome, gde će to biti baš ono kao kičma zapleta, u prvom planu će biti, i opet to neće biti ona varijanta, tako bih rekao, igranja s vremenom, kao što smo već videli u svim drugim filmovima. Ja mislim da hoće da uradi nešto drugačije i novo u tom smislu. Znači, neće, zato mislim da ne verujem da će imati neku ono standardnu priču sa bilo paralelnim univerzumima, bilo sa klasičnim manjkom. Da, nija. Radit će nešto svoje. I takođe mi nekako deluje da će mi obiti možda i... Ovaj film od Inceptiona koji mi možda najviše zanima, koji će mi možda biti najbolji od Inceptiona, jer ovaj posle toga, njegov film mi nije bio loš, ali nekako nije, evo, već deceniju nije snimio film koji bih stavio u top 10, ja lično. Znam da drugi ljudi jesu. A meni dalje Memento nije njegov film. Meni su sva tri je ono... takođe visoko. Drugi deo, Dark Knight. Ali dobro, sad više da se fokusiram na ove njegove autorske, tako da on mi deluje kao neki miks, recimo, Inceptiona i Mementa. Sviđa mi se to što dalje ga vuče ta obsesija bavljenja vremenom. Nadam se da će, i mislim da je kao reditelj postaje bolji u smislu režiranja, ne znam, akcijnih scena i tih stvari. Kad je bio loš? Mislim... možemo o tome pričamo, ali mislim da u prvom Batmanu, recimo, je bio loš. A da, dobro. Ali već u drugom Dark Knight je, mislim, ima te epske scene gde... Ono, pogotovo on radi te dobre IMAX scene kada kaže, e sad, obratite pažnju, tipa ono prevrtanje kamiona i to. Sve scene gde to treba da deluje, iz ovog ili onog razloga, iskonstruisano i orkestrano, te scene su savršene. Interesantno je da, vrlo često narativ njegovih filmova je tako da mu ide u prilog takvih scena. Ove čisto scene, sad malo off topic, ali ove više, onako kažem,
ljudske, intimnije scene borbe, tu nikad nije bio dobro. Da, ali... ja mislim više na one širi kadrovi, više da, na primjer Inception u onoj sobi koja se okreće, to je fenomenalno režirana scena, da, da, po mom mišljenju. I da, deluje da će fotografija biti fenomenalna i oni dalje koristite praktične efekte mnogo, kao što je, evo sad sam pomenuo za Dark Knight, kad je on prevrnuo ceo onaj kamion, a to je mogu jako lako da uradi CGI, ako njega se vidi, isto kao u ono, u Mad Maxu ili u, ne znam, ovim Mission Impossible filmovima, to se vidi da je praktično, vidi se i kod njega. I da, baš mi je pa, ono, bila zanimljiva ona scena. I tu mi je kao ključ bio zapleta o čemu se radi, ona kola koja su se prevrnula i vratila opet na... Tu je najviše, iako je pre toga, na primjer, pre toga u traileru ima scena, evo ko nije vidio trailer neka obrati pažnju, ima scena gde se može vidjeti taj efekt premotanja, da tako kažem, da, ali je tako subtilno da može da promakne čovjek. Znači, aha, on jednu trenutku može da vidiš i vodu koja ide unazad, jednu trenutku može da vidiš i voz koja ide unazad, još neko ko, ima nekoliko takvih scena, ali su tako subtilne da mogu da ti, ako prosto ne gledaš to, promaći će ti, ovo na kraju ne može da ti promakne. Čak i prva scena, ono, kada se penju u zgradu je potpuno je, kako pogledaš, aha, ovo je unazad. Da, da, to. A, i jedino što bi volio, ja se nadam da mi neki kao zameraju, kao ništa ne znamo i dalje, ono, kao, o čemu se radi, super, ne želim da, ja i ne želim da znam više od ovoga, a jedno bi možda u sledećem traileru volio malo više Roberta Pattinsona i ostatka kasta. Da, ovo se baš se fokusirali na Washingtona. To je bukvalno jedino što bi volio da vidim, ne želim ono kao, ne želim da vidim sad ne znam kakvu wow scenu, želim da to vidim u bioskopu i ne želim da se bilo što dalje otkriva. Ovo je meni trenutno najočekivanije sledeće godine, zato što imamo trailer. Sad kada bude trailer za Dinu, tu ćemo da vidimo, ali baš sumnjam da meni će... Meni Dina i dalje, ali ovo je drugo mesto za sad. Da, pa ovo, zato što imamo trailer, zato sam i rekao. Okay. Ali baš sumnjam, mislim još nisam seo da pravim listu, ali baš sumnjam da će nešto da Dinu i Tenet da skine sa prva dva mesta za sledeću godinu. Jer Nolan i Villeneuve. I ovo će biti preskupo, ovo delo je baš skupo, onako. Sumnjam da ima budžet ispod 150 miliona ili tako nešto. Njegovih posljednjih, ne znam koliko filmova nisu imali budžet, ono, niži od toga, ono, baš mu daju pare i on uvek uspe da ih vrati. Ljudi idu da gledaju njegove filmove. Čak i kad nisu IP, mislim, ono, i Dunkirk, i Inception, i Interstellar su zaradili velike pare. Tako da, samo nek cepe Nolan i smrt hejterima. koji ga ne voli ili koji. Znači, ono, kad čujem njegovi filmovi su hladni ili ono, to može onda da se kaže i za Kubricka, i za Cronenberga, i za Lantimosa. Jesu svima njima filmovi hladni? On kao, stvarno nikad, ajde samo još to pre nego što pređemo, nisam razumeo taj kao... Meni je to možda u nekim situacijama zamerka kada pokuša da uradi nešto izvan tog svog uobičajenog reditelskog repertoara, gde što mu možda ne pođe baš najbolje za ruku. A sad bi ovo zahtevalo da ulazimo da širu... Ali generalno on ima jedan, on je on ti koji ima malo kliničku kao režiju. Da, ne, imao svoj prepoznatljivi autorski rukopis, samo ću kažem da ako to funkcioniše u recimo 80% slučajeva, imati neki 20%, da kažemo, kada to u nekom trenutku, pa mislim čak i u Inceptionu, ima nekih malih iskakanja, jako mi je to jedan njegovni filmova. Misliš ono kad Boš proba baš emotivne scene da radi, da to nisu kao... Da, da. Tipa posljednja scena u Interstellaru ili Leonardo DiCaprio i žena u Inceptionu, a to misliš? Pa između ostalog, da. Ja nemam problem. Kraj u Dunkirka, recimo, neke sforsirane stvari. Neke sforsirane stvari koje u najboljem slučaju uspevaju da prodaju... Glupci su jako dobri, tipa neko neki u Interstellaru. I DiCaprio. I za razliku od Anne Hathaway koja ne uspela to da proda, na primjer. To bi Interstellar dobar primjer, zbog toga. Ali, kažem, ovo im sad bi širu diskusiju o Nolanu. Što bi jednog dana, što da ne. Sljedeći trailer je Top Gun Maverick. I, kao što smo rekli više puta, mi smo pravi ljudi da pričamo o ovom filmu. Film koji ni Miloš ni ja nismo gledali, Top Gun, i Top Gun Maverick, film koji ja verovatno neću da gledam, i ovo mi nije probudilo nijednu emociju. Gledao sam ono i kao, okej,
Tom Cruise će ovo da sad napravi od ovog Toma Cruise-a, ali znam da istovremeno snima Mission Impossible 7 i 8 i to ću da gledam, a ovo whatever. Meni se vreme u glavi bilo čač, ovaj prvi deo je snimljen pre 30 godina, 30 godina, i gledam Toma Cruise-a i razmišljam kako. To mi je bila to da. Nekako ali glavna, glavna reakcija. Pa sad možda ga konačno pogledam, ali konačno uradim te ono double bill originalni film i ovo, pošto ono što znam o Top Gunu i ono što je ispričao Quentin Tarantino u ovom filmu Sleep With Me, on je njegov legendarni cameo, mislim da su to svi živi gledali, i objašnjamo zašto je Top Gun ultimativni gay film. Da li će ovaj drugi deo se u tom smislu približiti? Videli smo nagoveštaj odbojke na plaži, tako da postoje šanse za to. Baš sam na silu gledao ovaj trailer, baš retki su, znači ja često gledam filmove o temi koje me totalno ne zanimaju i nađem nešto zanimljivo, nekad gledam filmove o temama koje me ne zanimaju. Ovo me toliko agresivno ne zanima. Ceo taj Top Gun to o tim pilotima i agresivno me ne zanima, znači. Ja kao klijent sam slapao maketice aviona, tako da bar sve strane može da me ono, da probudi tu vrstu nostalgije. Evo primjer, automobili i trke me uopšte ne zanimaju, ovaj Ford vs Ferrari mi bio sjajan film, ali mi se gledao, još kada se gledao trailer, ovo, ništa, i čuo sam onu muziku, koja mi se iritira, tako da, ovo ću da gledam ako ga ljudi baš budu svrstavili ono na top liste filmova 2020, što sumnjam. To se neće desiti. Da, tako da verovatno neću ga gledam. Možda vidit ću. Ali eto, to je to o Top Gunu. Dobra vest je, snimi se, kao što sam rekao, Mission Impossible 7 i 8 paralelno. Free Guy je novi film Ryana Reynoldsa. Kao što je Top Gun novi film Toma Cruise-a, nije film Josepha Kosinskog. Free Guy film Ryana Reynoldsa, nije film Shona Levy-a. Sada je svaki film sa Ryanom Reynoldsom film Ryana Reynoldsa. A koji film Shona Levy-a je film Shona Levy-a? I to nego, znaš šta hoću da kažem. Znam. Jeste, od Deadpoola Ryan Reynolds je dobio snagu i autoritet da pravi svoje filmove i on je isti u svakom filmu. To je malo možda i da Beoštica smara, se vrlo i osjeća. Da. I u nekim filmovima i u nekim trailerima. Kao da. Što je a ovo je... Zaplet je da je Ryan Reynolds NPC u nekoj igrici, non-playable character. Znači lik koga vi ne upravljate, nego je ono neigljiv u igri, i ovo je neki ala GTA svet, ali ovo je ono mnogo loše ljudi predstavljaju video igru filmu. Na to stalno radi ljudi koji nisu igrali nijednu video igru. Znači, iskreno, rekao si zaplet, ovo je više premisa. Da. Šta je tačno zaplet, ja apsolutno predstavu nemam. Nija. Tako sam ovaj trailer pogledao nekoliko puta, jer je to, sad možda to na varijanta nisu htjeli da otkrivaju neke stvari, pošto mi deluje prilično onako nabacano. Da, ali premisa je to i deluje posle kao, ne znam ko je napisao, vidio sam negde na Facebooku da je neko napisao, ovo je kao Lego film u... Počinje trailer, mislim da je vrlo direktno. Da, Lego film u GTA svetu. Da, da. Ali hoće, i to je to, i Ryan Reynolds je to, ali odjednom dobije svest u video igri i počne da radi ono mislim da kao izlazi iz programa, šta god. I nemamo tačan zaplet, ali me jako smara, prvo, to moram da kažem, znači to me smaralo i u Jumanji-u i u ovom filmu i svi... to tačno vidim da pravi ljudi koji nikada nijednu igru nisu igrali u životu. Ono kad pokušavaju da predstave video igre, nije ovakav GTA, ili nije onakva bilo kakva igra kao što je Jumanji, ili ne znam koji još filmovi, ili Ready Player One, ili šta god, nisu takve video igre. I to me mnogo smara, i bukvalno me onako aktivno iritira kad vidim to predstavljanje video igara, tako nebitno. Film kao film bi trebalo bude onako broad comedy, sada ja sam iz, kako su oni radili prvi marketing i najave, ja sam mislio da će ovo biti mnogo više
buddy comedy sa Taikom Waititijem, ali iz trailera delo da će Taika Waititi biti samo sporedni lik. Pa iz trailera je bukvalno bilo nevratno, e, i Taika Waititi u filmu. Da. To je bilo to. Ali ja sam mislio da će oni nešto zajedno, tako je i bila i vest, i tako je bila najava. Ovo sad uopšte ne deluje tako. A ovako delo je jako... Ej, pa... Ovo je kao za Jumanji publiku, ovo je taj humor, ta... Ta vrsta filma, ta široka komedija za ono... To znači da će vjerojatno ok da prođe. Jedno mi je naslov nekako, ne. Da, ne. Pa Free, zato što je bio ono ne, kao... Ne, razumem, da. Razumem, ali je vrlo onako delo bez veze. Ovo je u najavi, mislim, ono, ne znam, trojka. To je ono kao što je, recimo, kada pre koju godinu, ono, The Rock imao nekoliko filmova koji su bili, ono, varijanta, ovo je kao The Rock movie, to je to. Da. Zapad ne bi, tako ga briga, čisto da ono popuni. Da, to je postoje Ryan Reynolds, da. Popuni, da. Mislim da na neki način postaje i on to, i tu, mislim, drugačiji su oni glumci, donosi ciljeni na drugačiju publiku, ali opet u vrlo sličnom žanru akcijne komedije, tako da. Da. I šta znam, ono, kao Park Forest su mi bile okej, ali baš mi delo kao film koji je kao Jumanji, koji ću da gledam, neće mi biti dosadan, biće par okej scena, biće par forica na koje ću da se nasmejem i izaći ću i daću mu trojku ili tako nešto i posle 10 dana neću da se sjećam filma. Evo, već sad, pošto treba da pričamo o Jumanjiju, već sad se ono, kao razmišljam, šta treba da kažem o tom filmu, već mi onako izvetrao. Da. Ali okej, mislim, ne znam sad... ne znam uopšte koliko je Ryan Reynolds ono, kao zvezda, koliko on privlači ljude u bioskope, mislim, sad nemamo ovaj Six Underground ni išao u bioskopu, pa da imamo ono box office, ali... Ovi filmovi, kao što je, recimo, ovi Free Guy, će to na neki način da testiraju. Pa da. Sljedeći je The Woman in the Window, Joe Wrighta, film o ženi koja... pati od agorafobije i zatvorena je u kući i vidi, tako da on sve vreme provodi u kući i kroz prozor ono špionira komšije, jako... Ovo nije Rear Window. I takođe ovo nije The Woman, odnosno The Girl in the Train od pre par godina, ali zapravo jeste. Da. I... samo što je tamo Emily Blunt koja je bila alkoholičarka, a ovde je Amy Adams koja pati od agorafobije i... Nekako imam utisak da će ovi filmovi doživjeti sličnu sudbinu. Da, mislim, i nije Rear Window, a jest isti je zapravo sem što Jimmy Stewart nije ovde pomio nogu, nego, nego imamo, bože, Amy Adams, da, koja pati od agorafobije i koja sedi kući i vidi nešto sumnjivo ili nasilno se desi kroz prozor i tu uđe u paranoični... zaplet koji je veoma Hitchcockovski, mislim ovaj film je ovaj trailer je od Adoš Hitchcock, ono ja volim ovakve filmove, onako čak češće gledam i kod kuće nego da baš odim u bioskop za njih, ali kad sam rekao kao sličnu sudbinu taj, je li Beše Woman ili Girl in the Train? Girl in the Train. Je bio film koji je bio okej, da kažemo, gledi ništa specijalno, ali je Emily Blunt tu odigrala maltene za Oscara, ali to niko nije, da kažemo, ono, svi su otpisali zašto je film sam bio nje. Jeste, to je bio jedan od onih gde svi kažu da je knjiga bila super. Jeste. I ona je bila super u tom filmu. Znači, ja bi bio problem i nominu. Ovde, imajući u vidu ko igra, ja ne sumnjam da će Amy Adams da ono kao 100% da... To se vidi u traileru. Jeste, su u traileru vidi, ali vratno će film biti sličan i opet će, nek snimi kao bolji film, pa ćemo onda možda nagraditi. Valjda, mislim. Ali ja ću pogledati svako. Ma hoću i ja, volim ove paranoične Hitchcockovske filmove uvek. I ono, mislim, nije samo ono, znači Julianne Moore, Gary Oldman, Wyatt Russell, Tracy Letts, Anthony Mackie, Brian Terry Henry, znači svaki, ono, sve A-list je, ono, ceo cast. Jennifer Jason Leigh. Da. Svaki glumac koji se pojavi, ono, je poznat i dobar. Joe Wright je dobar reditelj, sad ne znam, ko je režirao The Girl in the Train? Ja mislim da to nije bio neki... Ne, mislim, nije bio nepoznat ali neko... Ali nije bio ni Joe Wright. To je režirao neko ko nikad pred nije radio takav film, to mi je nešto ostalo u glavi. Znam da sam imao
sve vreme za taj film tu neku ideju kao, ovo što da je ovo režiro neko tipa Finčera, kako bi bilo bolje. Da. Sad Joe Wright je svašta snimio, mislim imao je i Atonement i da. Darkest Hour koji su dobri filmovi, imao je oni Pan. Da, on baš svašta snima, baš svašta snima. Da, on je na primjer dobar režisor koji može da snimi i nešto potpuno bez vese. Da, da. A može se snimi nešto jako dobro, tako vidjet ćemo, ovaj film treba izađe ove godine, u prvobitnoj listi najočekivanijih ja sam ga stavio, ali u ovom spajanju Disney i Foxa, ovo je prebačeno za maj. Vidjet ćemo, će ostati u najočekivanijim za sledeću. Downhill je film Matta Fixona i Jima Rusha i ovo je remake filma pri par godine, francuski baš film? Švedski ili tako nešto, skandinavski. Skandinavski, ja. Jeste Force original, Majeure. Jeste, koji se u originalu zvao Turista, ali nebitno. I ja nisam, prvo kad sam uzao ovaj trailer da gledam... A nisi znao? Da, bilo ono kao, okej, okay, komedija se bilo tako dobro. I onda kako, okej, okay, zašto ovako, šta? Tako da sam bio uglavnom ono imao taj what the fuck zbunjen i ono bunjen račun. Aha, ja sam znao vest da oni rade ovaj i dalje sam polu zbunjen i nisam siguran, jer ovo je meni kao da mi neko rekao kao, e, kao, rade remake nekog filma, ono, tipa, Larsa von Trier, Gaspara Noe, kao igrački Will Ferrell, kao, ha, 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 da, da. Pa ovo je blizu tome. Jer original je, ima elemente komedije, ali je to toki crnjak. Da, to kao da je Lantimos režirao. Da, eto, blisko je zapravo da. Ne postoji nikom zove reći, ali vrlo je blisko recimo poetici Jorgos Lantimos. A ovo je film Vila Farela. I, da, teško mi u glavi da pomerim te dve stvari i nisam dalje siguran da li mi se to sviđa ili ne. Meni. Tako da vidit ću kad pogledam. Ono što mi je zasmetalo, što mi je malo izbacilo iz trailera, kad sam vidio da se pojavljao, kako to je zaglonost što igra ovog Tormunda, jer on igra i original. Da, znam. A on igra drugu ulogu, to mi je bilo malo kao šta. Tako da, zbunjen sam... To je kao namig najvećim fanovima. Recimo. Yeah. Tako da kažemo da sam zbunjen i zaintrigiran, eto. To da. Su dve reakcije. Ja neću da gledam. U startu. Ovo se vezuje za to što hoću da smanjim koliko filmova gledam generalno. Moja, novogodišnja, odluka. I samo, stvarno... stvarno neće ovo da gledam. Pa ja sam to ove godine smanjio tako što sam izbacio ove Disneyve live action remake-ove. Pa da, ali baš, mislim, gledao sam original i baš ne želim da gledam kako Will Ferrell. I ajde, nije ovo neka njegov, mislim, Trevor, nije ovo delovalo kao neka njegova uloga gde, ej, ne, ovo je... Ne, interesantno. Da, ali nije ovo delovalo kao... Sander Lanka James ili, ne znam, tako kada neki da. Komičar uzme ozbiljnu, ne, on je ovde Will Ferrell. Nije dovoljno da ima bilo kakvu ozbiljnju crtu, nego će ovo biti kao broad komedija koju prave od neke jako crnohumornog filma. To me zanima, koliko će biti broad, koliko će ostati crnohumornog. Zapravo možda namjerno prikazuju te broad momente u traileru, a crnohumor ne čuvaju. To bi bilo interesantno, ako tako bude. Možete. Evo za sada... Tako da imam neku nadu, ali kažem, uglavnom sam zbunjen. Saint Maud je film koji ću gledati umjesto da gledam Downhill. To je film Rose Glass i novi, ja da, sada, još su traileri imali A24 studio koji vam je donio, Hereditary, Witch, sa se ponose time što da ne, i treba. Ali ovaj novi post-horror, sad ću naravno koristim tu reći da te nervira. Da. Gde si, mislim, posle ćemo da radimo recenziju. Da. Ako kaže da Lighthouse nije horror, može slobodno da ideš. Ne, mislim da jeste. Dobro. Nije onako baš na prvu loptu, ali da. Znači, ljudi koji Midsommar i Witch i Hereditary i, ne znam, Lighthouse kažu da nisu horror, imaće problem sa mnom. Isto kao što ljudi koji kažu da Joker nije superherojski, imaće problem sa mnom. Pa nema super heroja, bukvalno. Tu je Bruce Wayne. Ali, elem, Saint Maud je novi, da, horror iz studija 84, o devojci koja je, ono, religijski fanatik, da kažemo. Što kaže u traileru, kao, ja Isusa osjećam, onako, bukvalno fizički u sebi. Što je odmah prvo, onako, crveno svetlo. Sad, kakav odnos on ima sa ovom ženom? Šta ono je pomaže, šta je ova bolestica od raka, je li tako? Valjda. Da. I ona je pomaže tako što kanališe Isusa kroz sebe,
ali u traileru vidimo da posle nekog vremena oni krenu da ju se smeju ili šta već, i jako ima taj carry moment. I počnemo tada da vidimo da ona radi sve ekstremnije stvari i u tonu, sada to radi mnogi ono traileri, u poslednjih par sekundi imamo brze rezove i vidimo još neke jako bizarne stvari ove nabačene. Sad, da li ona je samo prosto luda ili zaista nešto kanališe, ne nužno Isusa? Da. Ali da, zanimljivo je što tokom celog filma, znači videli smo milijardu puta ono, egzorcizam gde je đavo u devojkama, ovaj twist mi je zanimljiv, gde ona sve vreme govori gde je Isus u njoj. I ne znam, jesmo videli to nekad, jel se pamtiš neki film? Pa vidi, najbliže tome je prišao ja meni omiljenih horora iz posljednje, da kažemo, 20 godina, Frailty. Da, da. Tako da, ako ovo bude nešto na tom tragu, može. Da, ajde, to, eto, dobro, tu si, ali ovo je bukvalno ono, imamo izvrnuto kao ono, kada đavo opsedne devojku ovde, kao bukvalno Isus, mislim, vidjet ćemo pa šta će se desiti, ali tako nam segre trailer, i ovo deluje super, ovo je horror kakav volim da gledam, ovo deluje kao ostali A24 horror filmovi, a ne kao ovi drugi horror filmovi koje više neću da gledam. Da, da, pa sad mislim da se sad već su i oni oslobodili u smislu kao da više ne pokušavaju da sad, ne znam, zavaraju publiku kao što je bilo recimo za onaj film It Comes at Night, nego sad ono varijanta, kao, svidimo se kreatori, okej, kao, da. Gledajte ovo. Da. Nije on se svidio i jebik šta. Delo je super, nisam ni čuo za ovaj film, ne znam koja je rediteljka, ili ovo prvi film? Nisam ništa istraživo, znači bukvalno sam pogledao trailer, svidilo mi se to što sam video, delo onako svežično, lepo uručen trailer, zaintrigiralo mi to. Da, da, jako, jako dobro deluje i sad ću vidim samo da li je rediteljka nešto istraživala ranije. Everyone's Glass, evo je. Pet kratka filma pravoga i ovo je prvi. Ali izgleda da su svi kratki njeni filmovi bili horror. Tako da je baš on ljubitelj žanra. Okej, ovo može da bude nova Jennifer Kent ili Roger Eggers ili kogod. Stvarno deluje dobro, ima i recenzija. Za sad je nekde 95%, ja mislim. Tako da svi vole ovaj film izgleda. Samo da nađem da vidim koliko ima Sent Mod. Da, 91% od koliko kritika? 22 kritike. A brilliantly unsettling blend of body horror and psychological thriller. Okay. Saint Maud makes an impressive debut for writer-director Rose Glass. Okay, deluje, baš deluje običaviće. I traje sat i 23 minuta. Može to. U martu izlazi. Okay, okay. Eto, možda imamo još jednu jako dobru horror godinu. 9 Promising Young Woman, reditelj Emerald Fennell, ovo je reditelj koja je radila na ovoj seriji, koja se meni baš nije svidjela, gledao sam, jako svi vole ovu Killing Eve. Aha, gledao sam. Da, ja sam gledao prvu, to su dve serije, Ta i Barry, su dve serije koje svi vole, ja sam gledao cele sezone i kao ne razumem. Okej, okay, da, ja, meni stoje onako u planu i dalje. Da, Barry mi je ono kao, već imamo Dextera, a ovo mi samo nije leglo. Dobro. A Killing Eve mi je već imamo Hannibala, jer ima kao taj ljubavno-erotski odnos između serijskog ubice i detektiva koji je u Hannibalu mnogo bolji. Tako da, ono kao, više mi se gledaju Hannibal i Dexter nego Killing Eve i Barry. Da, a ovaj film? A prom... ne znam šta da mislim. Meći da prijeli. Znači, Carey Mulligan je devojka koja je imala neku traumu, očigledno, u detinjstvu. I da, ovo je kao neki, kao The Gift, ono, fora, i vraća se kao da se osveti, izgleda, grupi. Da, neka varijanta, da kažemo, neka varijanta priče o osveti, koja je onako, da kažemo, u ovoj Me Too-eri vrlo aktuelna. Tako kao se prepriča, deluje onako kao vrlo, opet kao ništa posebno, ali prosto kako je urađen trailer, mene je zaista kao kupio. Šta je se to svidjelo? Ja sam malo indiferentan, ne znam. Bukvalno kako je sve izmontirano, kao to svoje vreme je ono, kao neka varijanta, a gde se ono početka više da se poigrava sa tim muškarcima. Snima, da. Sada je ona predator. I sam trailer kao da se poigrava sa nama, balansirajući između neke varijante crne komedije i trilera, i na kraju krajeva, apsolutno što me kupilo je
kako su genijalno iskoristili Toxic od Britney Spears. E, to se meni sviđalo. U gudačkoj izvedbi. To se meni sviđalo. Sjajno. Volim da to rade. Kao što je Jordan Peele radio sa onom. Da, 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 da. I got five on it. Ono, sviđa mi se kako to rade, ali ovo je baš lepo. Dobro poređenje, da, dobro poređenje. Baš dobro. A, najviše mi se sviđalo Carey Mulligan, koja je onako uz Amy Adams i... kako se zove druga riđa glumica, zašto mi stava mozak? Pa ne znam, meni Carey Mulligan više je, mislim, nju i poredano kao britanska Michelle Williams. Da, može, ali fenomenalna, fenomenalna glumica, svuda je odlična gde god da je bila. Ti... si, ti još... jedan od onih koji zaslužuju takođe da imaju Oscara. Da, definitivno. Nema. I ti još nisi gledao Wild Life, jel tako? Nisam. To baš treba da gledaš. Znači to kad sad u januaru kada očistiš sve ove filmove iz 2019. Da, vraćaš se 2018. Ali Wild Life isto bilo fenomenalna, ovde delo je fenomenalno. Nešto mi... Nesto. Možda mi treba još jedan trailer, malo mi tonalno nisam znao... Aha, šta ovi, treba... Da, ne isto baš vidjelo. Šta treba da osjećam, šta malo mi je bio čudan trailer i kao, ali da, u suštini ona se sveti toj grupi muškaraca koji su kao dece, verovatno, ne znam šta su ju radili, saznaćemo. I ona sada vraća se u njihov život i jednog po jednog onako neku osvetu pravi. Ili se možda osveti random muškarcima zato što... Je podsećaju na to? Zato što ono odlaže da se suoči sa nekim konkretnim. Možda, možda i to, ali ja sam shvatio da su i oni nešto radili, ali nije isključeno ni to. I poslednji trailer, Come to Daddy, reditelja Anta Timpsona, gde je Elijah Wood sa sjajnom frizurom vraća se da u svojim 30-ima ide da upozna svog oca. Ne da ga upozna, nego to jest da se ono kao opet pomira, vratno da. Nisu bili od detinstva. Su se onako udaljili i dobije poziv od oca, koji je Steven McHattie, isto sjajan glumac. I on ga zove u nekoj kabini da se, da se on opet spoje. I to krene onako fino, ali krene da se dešava nešto čudno i bizarno i izgleda kao da je Čali imao neku agendu kad ga je zvao, a nije ga zvao samo da se opet spoje. A vidimo da je Elijah Wood pun nesigurnosti, onako, ceo je anksiozan, što je vrlo trauma koji imao kao klinac sa ocem. Kako ti se ovo čini? Pa ja samo nadam da se ne svodi sve na kraju kao, eto, kao cijeli psihopata, a da ima još nešto. Elijah Wood voli, on bira takve filmove, čudne filmove, voli takve stvari da snima, tako da to što on igra u filmu, meni je ono uvek dodatna preporuka da to može bude nešto interesantno, uglavnom ono kao pratim te njegove indie filmove koje snimam u poslednje vreme. Tako da mi je to ono, zapravo veća preporuka od samog trailera, naprimjer da je neka druga glumačka ekipa, ne znam koliko bi me zanimljala. Pa da, meni je najviše glumačka ekipa i što je Elijah Wooda, imamo i ovde ocenu, 95%, 39 klika. Aha, kao Bloody Horror, Come to Daddy anchors it brutal violence in a surprisingly mature approach to provocative themes. Okay. I ovo deluje kao jako dobra preporuka. Ok, to je to što se tiče trailera i imamo pet vesti koje nemamo nešto mnogo njima pričamo, proći ćemo brzo kroz njih. Ja da sam i njih onako iskopao nekako. Prvo Game of Thrones, miljenici D&D, koji, ono, posle Game of Thronesa trebalo je da snimaju Star Wars, pa neće da snimaju Star Wars, pa imaju onaj ugovor sa Netflixom od 100 milijarde dolara, pa još ne znamo tu šta će da rade, ali za film, pošto ih je Disney ispalio, idu kod Warner Brothersa i snimaće adaptaciju stripa Lovecraft, koju ja nisam čitao, a to bi trebalo bude gde je protagonista Lovecraft, ili tako? Ali sve ono što on vidi, piše kao on je stvarno vidio i stvarno mu se dešava. Ako sam dobro shvatio. Pa, sad. Šta misliš o ome? Mislim, D&D i Lovecraft. Da, malo sam, mislim, nekako bi trebalo, skeptičan sam prema bilo čemu što rade, znači što se meni tiče mora ponovo da se dokažu. Ne znam koliko im je ono pametno, pošto su već ono
već jedan veliki fandom besa na njih, evo sad potencijala da iznerviraju jedan drugi fandom. Da. Ok, mogli su među vremenu i onaj najbešnji fandom da razbesne. Da. Tako da, živo me zanima koliko je baš to... Baš biri onako fandome da si gestalima. Da li ne znam ko je pričao tu, ko je tu odustao, oni ili Disney, ali ne bi čulo da si o tome razmišljalo. Tako da ne znam, da vidio sam tu vest, prenao sam je na Facebooku, ali ne znam šta da mislim o tome. Ja sam i dalje uzbuđeniji oko onoga što Elijah Wood i da. Nicolas Cage treba da rade, da ako ovaj Color Out of Space da, bude dobar, da će oni da krenu ono Lovecraftov univerzum. Želim da vidimo adaptacije Lovecrafta, ali... Imamo sad i onaj Lovecraft Country seriju koja treba da bude sledeće godine, koju radi Jordan Peele. Tako da Lovecraft je nešto opet u Zeitgeistu odjednom. Jer... Čak i pored tih tri, ja mislim da sam čuo za još neke adaptacije, da odjednom je kao postao opet popularan Lovecraft, kao ono što je Stephen King pre nekoliko godina opet da. Postao popularan, sad mi se čini da ćemo imati mnogo adaptacija Lovecrafta i stvari koje su inspirisane Lovecraftom, pa mislim čak i evo u Lighthouse imamo Lovecrafta. Da, prvo, odlik u mainstream film, koliko to, ajde, Lighthouse došli i mainstream, ali u nekim mainstream filmima postojala taj moment inspiracije Lovecraftom, ali adaptacije su bili neki B-horori, koji su bili od ono, potpuno ono, užasnih, pa do nekih koji su bili koliko toliko okej. Ali baš me zanima da li je moguće napraviti nešto što će biti mainstream, a da bude i level. Tako da, eto, često me zanima da li to što je moguće. Ne znam, da. Imaćemo sam... Znači, najviše me zanima ove Color Out of Space sa Cage-om, pa onaj Lovecraft Country koji... Znaš što to misli? Čitao taj... Ne. Jesi čuo za Lovecraft Country? Čuo sam, ali to je... Da, to je roman ili serijal romana koji ste jako popularan. Koji je uzao tu Lovecraftovsku, kako se zove, poetiku, ali je odradio neku novu priču i pa ima mnogo toga, ima mnogo stripova i knjiga koji ono... On je mnogo uticajniji pisac nego što je, da kažem, ne kažem da je loš pisac, ali nije toliko dobar koliko je uticajan, da kažem. Da. Ali kako je to, zar tu ne postoje neka prava, zašto svako može tako lako da uzme Lovecrafta i Cthulhu-a i da stavi svoje... Može, očigledno kad su autorska prava u pitanju, može. Je li on public domain, šta? Mislim da jeste i svake godine po nekoliko izađe zbirke Lovecraftovskih priča. Koje nije on pisao? Dakle, Lovecraft, bukvalno koji su koristi, bave se tom i na svakakve moguće načine se to ono i obrađuje i izvrće. Ima tu ono, sjajnih stvari, besmislenih stvari. Pa ja ono, Moore je radio one stripove, ono, vezane za Lovecrafta i kako svi nešto radite. Ali dobro, vidjet ćemo. Nije kao da se žalimo, samo da bude nešto dobro. Lanthimos bi trebalo da režira Hawkline Monster, jesi tako čitao, ili Hawline, ne znam kako se ovo čita, Hawline Monster, Horror Western, da. Koje jesi čitao opis? Podsjeti me. Ali kao dva kauboja detektiva, aha. Ne znam da li su Tex Willer ili Kit Carson, ali idu da istraže bukvalno neku kuću, da bi otkrili, smešteni u Divljem zapadu, da bi otkrili da ispod kuće postoji neki tunel i neka čudovišta i to je, kako su opisali, horror, crna komedija, fantasy, western. Što je super za Lanthimos. Lanthimos baš nešto, baš žanrovski nije radio još? Pa, svaki njegov film je... Ali ima nešto nakon. Donekle crna komedija. Da. Dosta njegovih filmova, iako nisu horori, imaju ih vrlo hororičnih filmenata, ali... Ali kod njega je nekako nešto nadprirodno više nagovešteno i... Nije, znači... A ovo bi baš trebalo da vidimo, neka čudovišta. Ničem on, mislim, nadprirodno može da se na taj način, ali to taj film više na nekom metaforičnom ključu se čita. Lobster. Ovaj Sveti Jelen, dok je... Lobster može eventualno da se posmatra kao SF više. Da. Ali tu je više naglasak na metafori. A sad, ovo bi trebalo verovatno da bude nešto žanrovski u tom smislu. Tako da zanimam da vidim svakako. Da. Meni je, sad volim mnogi reditelji da porede sa, recimo, Kubrickom, mislim, i Villeneuve ili Nolan, između ostalog. Ja bih najprej, ako bi morao, ne volim to da radim, ali ako bi morao, najprej bih njega uporedio, zato što nekako, čisto u tom... njegovom filmskom jeziku koji koristi, najviše me nekako asocira na... Tako da, volio bi da vidim njegov Shining ili nešto blizu k tome.
Super, ovo mu je bukvalno treći projekat o kome pričamo u poslednjih nekoliko meseci. Pričali smo o onom, onaj film što treba sa onim šerifom u onom čudnom gradiću. Pričali smo o onoj seriji gde, ono, Rockefeller Suit. I sad ovo, sad ne znam koji će redosledom šta da snima, ali sva tri, da, i men, ovo deluje najbolje, ali sva tri projekta deluju zanimljivo. Da, da. Mislim, on se sad probio u mainstream nakon Favorita, do tada je, ono, mislim, to je prvi put da ga je akademija, pa i čak šira publika, da, ovaj. Da. Čak me sad i nervira kad kažu od reditelja filmu The Favorite, da, da, kao TD, i on postoji 10 godina pre toga i, ono, imao je kultno praćenje, ali sada, sad je on poznat po tome. Ali, da, super, i deluje da sve, sve projekte koje bira deluju jako zanimljivo. Sljedeći, Joe Cornish, je još jedan ulov HBO Maxa, koji nastavljaju sa svojom taktikom da uzimaju velike reditelje da im režiraju serije. I treba da radi adaptaciju romana Snow Crash. Ja sam sad malo ovo istražio, roman iz 92. i deluje i opis je identičan kao Ready Player One. Lik koji u pravom svetu je rasnosač pizza, u virtualnom svetu je, ne znam, vitez ili šta već, i, ali kreće, bude pušten neki virus u taj virtualni svet koji preti da ga uništi i on ide da to reši. Mislim, ovo delo je toliko 90-te, ono, toliko viđenje interneta i vidi igari 90-ih da ne znam to je ali to je problem sa, mislim, ovo je pisao Neil Stevenson, ali tako? E, ne znam. Koji je posle, uz recimo Williama Gibsona, jedan od najpoznatijih cyberpunk autora. E sad, problem s generalno sa cyberpunk, mislim, ja nisam toliko upućen, jer tada me to nije toliko privlačeno, tako nisam mnogo ni čitao te autore, ali generalni problem sa cyberpunkom je što je u poslednjih, ne znam, 20 i više godina, pa i više godina, filmovi koji su snimani su već, da kažemo, te teme više ili manje, mislim, prvi Matrix, obradili, i onda kad se tako izvuče neki, pa i klasik žara, to deluje nekako već viđeno jer jeste. Da, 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 pa i ono kao hoće da rade neuromancera, koji ovaj, je da li će bukvalo... Da uraditi, da. Ali ono, ja mislim da smo pričali o nevesti, ali koji je ono kao prvi i nekako delo je sad arhaično i delo da, je... Da. Delo je arhetipski, jer je on taj koji je postavio te arhetipe jasne, i jasne. Malo je kasno. I sad tu možeš da ga modernizuješ, ali ta će fanovi da budu besni, ili da se držiš... da se držiš ovaj toga, pa da kažu, e, ovo smo vidjeli u Blade Runneru, Ghost in the Shell, u Matrixu, kao, nezahvalno je. I ovo delo je, jako tako, mislim, pogotovo, sad će ljudi da kažu, ovo zvuči, kao što sam ja rekao, ovo zvuči kao Ready Player One, iako je knjiga napisana pre Ready Player One-a. Jesi čitao knjigu? Nisam. Kažem, više znam onako, iz druge ruke po čuvenju nego što sam nešto mnogo čitao. Ali ono, voljena knjiga kao i... Jedno poznatijih. Nije baš ono neuromancer, ali... Da. Zapravo. Ok, sad vidjet ćemo kojim će putem da idu, ali... I čini mi se sad HBO Max, ovo sad sve što smo pričali, ovo Ridley Scott što radi, najviše se ono kao sci-fi fantasy. Da, okay. Hoće da radi te serije. Šta misliš, jesi gledao Attack the Block i ovaj novi, Attack the Kid? Attack the Block mi je odličan, to mi je... A ovaj The Kid Who Would Be King, jesi gledao? To je već nekako sve simpatično, ali već bi to delovalo kao nešto što je moglo pre da bude neka, ono, miniserija TV. Da, da, da. Attack the Block mi je delovalo kao, malo te neka sam gledao taj film, mislim, ucao kao da mi je neko rekao, e, ovo je nešto što je ono, Edgar Wright, ono između dva filma na brzinu snimio, poverao. Da, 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 da. A ovo bi prethodno mi je delovalo već kao simpatičan dečji film, ali nekako, dalje čekam da snimi taj drugi wow film koji će biti na tom nivou. A drugi će biti serija. Da, pa vidit ćemo. A David Ayer će da režira remake filma The Dirty Dozen. I, pazi, meni je onaj Fury super. Ne znam, mislila Fury. Da, da. I, mislim, to mi prvo pada na pamet sad, jer on opet je film u Drugom svjetskom ratu. Ne, on je, mene malo... A što je se skladi užas. Ja sam malo podeljen, kad se gde je u pitanju, on je dobar reditelj za određen tip. Ovo djelo je da je taj film. Ovo djelo je apsolutno da je za njega. A s jedne strane, s druge strane, malo mi ponekad i malo i nervira to njegovo insistiranje, ta njegov ono, da kažemo, filmski mačizam, idem malo na živice povremeno, ali ne mogu da sporim da on to jako zna dobro filmski da eksploatiš. Zna, zaista.
Tako da, ovo jeste, ono, kako neko rekao, kao što je remake Divlje horde nešto što vratno ne bi trebalo se desi, ali kad sam čuo da radi Mel Gibson, bio sam, okej, okay, da, pravi da. Rejtri za to. I ovo, mi, ovo, i ovo je ista, meči, ista da. Varijanta, da. Ne bi vratno ne bi trebalo se radi, ali ako on radi, okej, okay, ima smisla. Da, slažem se i da, mislim, ima on to, on voli od tim, te mače filmove da pravi. A posle Fury, volio bi da vidim i Brad Pitt u postavci, apsolutno. E, možete. Ali da, ne znam koliko je on kriv za onaj Suicide Squad, koliko studio, koliko šta se tu desilo, nekako nije baš pošteno suditi rediteljima kad da, su pitali da. Takvi filmovi. Tako da, više ga, ono, više mi je direktna paralela Fury, a ako bude nešto slično tome, onda može biti jako dobar film. I poslednja vest je da imamo još jedan reboot Power Rangersa, koji će da režira ove reditelje koji je radio The End of the Fucking World, seriju koju sam ja gledao, i prva sezona mi je bila super, druga je nepotrebna. Druga tačno se vidi da je priča završena prvom sezonom, pa je druga na silu, nekako Netflix je dao velike pare, zato što je bila serija popularna. E sad, ti nisi gledao seriju, nisi? Koju? The End of the Fucking World. I serija je jako... Rekao sam ti te malo, da, evo, pominjamo stano Lantimovska, ali takva je nekako uvrnuta, čudna. Sad, da li će onda donese sad svoj senzibilitet u to, pa da proba nešto novo, jer smo bukvalno, pre dve godine smo imali ove posljednje Monster Ranchere, ili tako? Tako nešto, da. Koji su meni bili sasvim okej, okay, ne znam si ti kada uopšte. Jesam i... Nije bilo okej okay, trojka, ono kao. Da, ali dosta mi nekako isprilo, kao da su htjeli da bude malo kao i ozbiljnije, da nije baš to, mislim, koliko možeš praviti, ali koliko možeš praviti išta ozbiljno od toga. Pa ja ne vidim da film... A da to i dalje budu Moćni Rangers. Ja ne vidim da film na osnovu Moćnih Rangera može da bude više od trojke, kao to su Moćni Rangeri. Može, znaš kako, može da bude, ali onda to neće biti nešto se pravi za široku publiku. Znači može, ako se sećaš onog kratkog filma koji je radio Zvazan, što je bio na YouTube-u pa su ga skinuli nekom drugom, znači ono par minuta. E, ako snime to, ja ću sa zadovoljstvom da platim kartu i da odem u bioskop i da uživam, ali to se neće nikad desiti. Pa to, ne znam koliko je to realno. I sad ovaj... Osim ako ovaj luda, kako se zove onaj producent, onaj ludni indijac koji finansirao i taj kratki film. Osim ako neko kao on ne iskeširira da snime tako nešto, što ne vrlo će se desiti, ali ovako mi iskreno ne zanima. Agree. Ali, eto, mislim, ovo je nešto kao, čuješ reditelj, kao, može nešto zanimljivo, ali nekako neće tu studio da ništa zanimljivo da se radi. A ako hoćemo se držimo studijskog filma, ja mislim da ne može bolje od onog filma iz 2017. Jer studijski film po mislim, ovo materijalu ne može bude bolje trojke. Zato sam ja isto bio okej skroz sa onim novim Ninja Kornjačama, jer kao, ljudi, Ninja Kornjače, kao, šta očekujete, to je to, film koji gledate i može da bude trojka u najboljem slučaju i zaboravi se posle nedelju dana, kao, ljudi, chill. I tim rečima ćemo završiti ovaj Filmfix. I sad idemo da snimimo 10 recenzija. Da. Probat ćemo da neki budu kraće. Pobusim, naravno. Nadam se. Hvala što ste slušali, ako sve bude kako treba, nadam se da ćemo ovaj, možda nedelju ili ponedeljak još jednu kratku epizodicu, možda čak i od pola sata, da snimimo pred novogodišnju i posle nove godine dve preliste. I to bi bilo to, znači nadajte se još dve, tri epizode, a posle nadajte se videu i listi, i ako je sudeći po prethodnoj listi, to svi čekaju, ono kao, pričamo mi godinu dana, ali oni vole sad žvakano u dva sata. Hvala što ste slušali, lajkujte, šerujte, subscribeujte se, pišite nam, pratite nas, All That Jazz, i do sledećeg slušanja, pozdrav!